Jedna od tema koja je na internetu hit jeste uvek to takozvano detoksikacija organizma i lečenje kandide. I vidjet ćete hiljade i hiljade sajtova i preporuka i povezivanje kandide sa hiljadu raznoraznih bolesti itd. I s jedne strane ti, da kažem, popularni sajtovi na internetu to hipertrofišu do besvesti, a s druge strane zvanična medicina tvrdi da kandida skoro nikad nije ozbiljna. Uvek je istina na sredini, praktično može se reći. Znači, kandida je gljivica koja normalno živi u našem organizmu, a pod određenim okolnostima može da bude vrlo opasna. Mi smo postali poslednjih godina svesni da, osim što smo puni bakterija, tako, to smo saznali, recimo, na primjer, zadnjih 10-20 godina, da smo mi prepuni bakterija. Mislim, godinu, dve unazad, smo saznali jednu interesantnu pojavu da smo isto tako nosioci i gomile gljivica. Pa uz tu mikrobiotu, kako mi zovemo te bakterije koje u nama žive, sada imamo i tu mikobiotu. Miko su gljivice, ali tako. I raznorazne gljivice žive u našem organizmu, neke na koži, neke u crevima, neke u nekim drugim organima. U stvari, ima ih koliko ti duša hoće. Još uvek tek saznajemo njihov broj, vrste i tako dalje. I one generalno nisu za nas problematične. Problematične su u nekim stanjima kad mi uspemo da poremetimo ravnotežu organizma, najčešće zloupotrebom antibiotika, ili kad se razbolimo i dobijemo neku bolest koja je tako ozbiljna da poremeti naš imunni sistem. Naš imunni sistem savršeno zna kako da to izbalansira i kako da se bori protiv njih. Ako se ne trudimo da mu naškodimo, mislim, i da mu ometemo njegov rad, mi nikad nećemo imati nikakvu od tih ozbiljnih infekcija. A recimo, na primjer, sad trenutno je kandida veoma ozbiljan problem u intenzivnim negama. Po nekim procenama, svaki mesec 20.000 ljudi u Evropi umre od infekcije kandidom zbog zloupotrebe antibiotika. Znači, ako vi oštetite imunitet čoveka nepotrebnom primjenom antibiotika, onda gljivica naravno tu nalazi svoje mesto. Jer gljivice, bakterije, virusi, oni žive u stalnoj nekoj ravnoteži jedni s drugima. Niti mogu da poubijaju jedni druge, niti dozvoljavaju jedni drugima da previše se razmahnu. Prema tome, kad mi poremetimo tu ravnotežu, kad mi antibioticima poremetimo crevnu floru našu, pa naše bakterije ne mogu više da drže pod kontrolom gljivice, one će doći do njihovog porasta. Uvek kad se nađe bilo gde kandida u bilo kom materijalu, da li je to vaginalna kandidijaza ili je u ždrelu ili na koži, to je uvek znak da nešto sa imunitetom nije u redu. Međutim, poslednjih godina su se nagomilali dokazi da kandida stvarno može da bude uzrok vrlo ozbiljne bolesti, uključujući i rak. I to nije neko veliko iznenađenje. Ako znamo da onaj aflatoksin, tako, koji se nalazi u mleku, jer to je aflatoksin, su isto gljivice, tako, to su gljivice koje rastu na kukuruzu buđovom. I onda, naravno, ako hranite krave sa takvim kukuruzom, onda one pojedu taj otrov, a aflatoksin je otrov gljivica. Tako. Taj aflatoksin može da zove rak jetre. Ako može aflatoksin zove rak jetre, zašto ne bi mogli produkti kandide za zovu karcinom? I poslednji godin ima dosta radova na tu temu koji pokazuje da je to apsolutno moguće. Prema tome, kandida je kao i sve što u životu imamo. Znači, ako je pod kontrolom, ako je naš organizam ok, ona je za nas bezopasna. A ako se nešto poremeti u našem organizmu, onda je vrlo opasna, mnogo opasnija nego bakterije, jer mi za lečenje infekcija koje su gljivične nemamo baš mnogo izbora. Znači, lekovi su prilično skučenog spektra, pri tome su izuzetno toksični. Znači, ti takozvani fungicidi ili lekovi za lečenje sistemskih infekcija gljivicama, ove kožne infekcije mogu da se leče mazanjem, ali sistemske infekcije je jako teško lečiti, a lečenje je opasno po život. Znači, većina tih fungicida može da vas ubije. Pre tome, trebalo bi se truditi da vodimo zdrav način života kao i uvek i da pokušamo da ne dobijemo kandidu. Ali ako smo već dobili kandidu, znači ako je već bilo zloupotrebe antibiotika, ako smo već poremetili floru, to se često događa da vi kad uzmete briž drela dobijete kandida u velikom broju ili u stolici kandida u velikom broju, u mokraći kandida i tako dalje na koži, onda se postavlja pitanje kako lečiti. Rekao sam malo pre da većina lekova koji se piju za gljivične infekcije su vrlo ozbiljne. Ako je nešto na koži, to nije tako veliki problem. Ali ako treba da lečite, recimo, u crevima kandidu, onda se postavlja dva problema. Da li da se leči i čime da se leči? Zašto da li da se leči? Zato što je teško tumačiti nalaz kandide u stolici. I treba posmatrati u stvari šta se događa sa pacijentom. Ako je pacijent izgleda dobro, ako nema neke velike tegobe, pitanje je da li treba se leči. Ako ima neke tegobe, onda je teško reći da li je to zbog kandide ili je zbog onoga što je dovelo do nastanka kandide u crevima. Ali u svakom slučaju, lečenje kandide u crevima je dosta jednostavno. To je sad interesantno i može dosta lako da se obavi.
i ono se uglavnom može da obavi lečenjem određenim biljkama. Većina biljaka koje mi koristimo, začinskih biljaka koje mi koristimo, su izvanredni lekovi za gljivice. Znači, praktično nema ni jednog začina koji nije lek za lečenje kandidijaze. Začinske biljke su suštinski antibiotici i lekovi za gljivice. I začini su počeli se koriste ne zato što su ljudi voleli ukus tih namirnica, nego zato što je trebalo čuvati meso. Prema tome, da bi se očuvalo meso, oni su ga utrljavali određene začine. Najčešće timijan, je li tako? Timijan je najstariji i timijan je jedan od najefikasnijih lekova za kandidu koji mi imamo. Recimo, origano je sledeći. Prema tome, kombinacija, je li tako, ulja, origana i timijana je izvanredna kombinacija za lečenje kandidijaze. Suštinski začini su svi antibiotici i antigljivični lekovi. Apsolutno svi. Znači, ljuta papričica i biber, recimo, ta kombinacija je odlična. Ljuta papričica i biber je takođe odlična kombinacija koja može da podnese zbog želuca. Ovo što sam rekao, timijan i origano. I praktično sve ostalo. Znači, sve začinske biljke koje možda zamislite, praktično imaju isto dejstvo. Lekovi tipa nistatina i drugih lekova za lečenje kandide nisu efikasni. Ne može da se postigne tolika količina leka da bi on delovao lokalno u crevima. Creva su ogromne dužine, to je velika površina i ne može da se postigne ni na koji način davanjem leka. Prema tome, kad govorimo o kandidi, uvek treba imati na umu osnovnu stvar, a to je kandida nije opasna za zdravog čoveka. Kandida je opasna za ljude sa poremećajem imuniteta. I ti poremećaji imuniteta mi ih pravimo zloupotrebom lekova, naročito antibiotike. I uvek, ako se odlučite da uzimate antibiotike, ako vam lekar prepiše antibiotik, uvek se trudite da posle toga uzmete neki probiotik. Taj probiotik mogu da budu bakterije, tako? To su bakterijski probiotici, ili mogu da budu gljivični, to je taj bulardi koji je sad posto jako popularan, taj Saccharomyces bulardi. To je takozvana probiotska gljivica koja ima neki antagonizam prema kandidi. Prema tome, kandida je kao i sve u životu, može da bude prijatelj ili može da bude naš saputnik.